Pa evo malo jače puvalo, slušalo nam je suncobrane. Danas će biti malo manje posla, pitanja ćemo raditi, kako ćemo raditi. Nadamo se najbolje. Nikako iznervirao sam se, jer iza sna sam se probudio, auto oštećen. Bilo je neugodno, naročito kad se borio drugi dio stabla koje pada nama ispred očiju, mislim. Bilo je stvarno čudnovato. Vatrogasci su došli odmah, sanirali su što se mogli.